pričašće sveto koje smo danas primili, ne pomišljajmo nikad da je to tableta spasenja koju dobijamo našom zaslugom. To je dar milosti Višnjega. I samo ga tako primamo kao dar. Nema pravo, zato nema pravo niko. Da razrešimo jednom tu dilemu za svakda. Kad vernik priđe oltaru, obraćam se sada sveštenstvu naše. Kad priđe oltaru, prvo ne znamo dramu. Sa kakvom dramom u duši prilazi taj čovek, to biće Božje, ta ikona Boga živoga, koja je svetija od svih ikona koje gledaju u narod na ikonostasu, osvećeni 1000 puta. Ikona ta živa koja prilazi tebi, oče, a ti držiš putir u rukama, pre toga se ti pričestio, misleći da si dostojan, šta li već, a ti kažeš, a ti pitaš, jesi li postio? Ne razumeš šta to pitanje znači. Jesi li se ispovedio? Ni to ne razumem. Ja prilazim Hristu, ja njega hoću, ja nisam oče tebi prišao sada. Ja prilazim Hristu kome si ti malo pre prišao i pio iz te čaše. Samo podigni oči Bogu i kaži: Bože, milosti budi meni i ovom crvu koji gmiže i prilazi tebi. Smiluj se i osveti nas krvlju, jer si ti rekao: ko ne jede telo moje i krv moju, nema života u sebi. Za ime Boga preklinjem vas, oci, nemojte na sebe navlačiti anatem. Nemate prava da uskratite Hrista nikome. Da li je dostojan? Pa Hristo će to oceniti. Da li će biti spaljen pričešće? Pa prepusti to u Božje ruke. Nemoj biti sudija ti. Nemoj ti biti sudija kad u rukama svojim držiš sudiju svih. A drugo, u rukama držiš putir, a u sebi već teče krv njegova i telo njegovo. Imaš i srca, oče, da vratiš hrišćanina ispred čaše. Dobro razmisli o tome.